Dobroveče, moje ime je Milan Kođo, vi gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Petrovaradin je opština, bar tako piše. Već duže vreme stanovnici Petrovaradina pokušavaju da se izbore da taj status opštine ne bude samo formalan, već i stvaran. Posebno aktivni u tome su predstavnici centra Petrovaradin i oni su moji večerašnji gosti u Otvorenom ekranu. Mira Mirković i Svetislav Mirković, dobroveče, dobro mi došli. Evo, nakon nekih 6 meseci tu smo da analiziramo situaciju, da vidimo dokle se sve to pomaklo, ali da se vratimo na neki period od pre godinu dana kada je pokrenuta ona inicijativa i peticija, kada su prikupljeni potpisi za ostvarivanje ovoga čega što sam rekao u najavi. Kako sada nakon godinu dana, da li ima nekog pomaka, da li se Petrovaradin pomakao sa te neke tačke? Evo, Miro, možete vi. Da, godinu dana je prošlo tačno na rođendan tvrđave naše. Ja sam se tada nadala da ćemo sledeći rođendan dočekati kao gradska opština. Međutim, od toga ništa. I dalje su obećanja i dalje to ide jako sporo. Govore da će sada biti raspisana javna rasprava, da se vidi za sve gradske opštine na teritoriji Novog Sada. Mi dalje govorimo da što se Petrovaradina tiče ne treba da ide javna rasprava, jer mi nismo neko i nešto što treba da se pravi. Mi smo na papiru, u statutu grada, u službenom glasniku, svuda se vodimo kao gradska opština Petrovaradin. Malo je problematično da i dalje se ne poštuje taj naš statut grada. Do sada u svemu i svima kada je bilo kakvih problema, bilo je reči mora se poštovati statut grada. Kad se poštuje? Kad se poštuje se kada kome odgovara. Kada smo mi tražili to prije godinu dana, tražimo i dalje da se taj statut ispoštuje, da se vrati Petrovaradinu ono što mu pripada, tada to nije tako bitno. Mi se iskreno nadamo da će ipak, pošto smo videli da postoji volja i kod sadašnje gradske vlasti, najveći deo političkih partija, mislim da su sad već sve pristale na tu varijantu da se prave gradske opštine i da Petrovaradin bi trebao da bude taj nosilac, primer kako to može da funkcioniše. Jer Petrovaradin u stvari već jeste opština. Svetislav, kakav je vaš utisak ako se osvrnete ovih godinu dana unazad? Moj utisak je da prva stvar, mnogo veći pomak bio do sada i bili bi mnogo bliži gradskoj opštini da su građani izašli da glasaju za našu opciju, naravno, za centar Petrovaradin na izborima, ali izašlo je 420-430 ljudi koje je glasalo, 1000 ljudi je dobio SNS i pregazili su sve redom. I to u redu, nema veze. Njihovi članovi su izašli, čak i ženje su pobedili. Ali su pobedili, naravno. Znači imali su 1200 glasova, njihov najbolji čovjek ima 1200 nešto glasova. Ajde da se vratimo na taj period od pre 6 meseci, možemo negde i da povežemo kako želite. Pa upravo hoću da napravim paralelu. Znači, i do izbora je bilo, ljudi nisu verovali, stare ljudi iz vlasti političke partije, osim SPO-a, nisu baš bili nešto raspoloženi za tu priču, Liga je bila za tu priču, da se napravi gradska opština i tako dalje. Međutim, kako su izbori prošli, gospodin Popović, koji je predsednik mesne zajednice, i iz razgovora sa njim, on jeste, on vidi sad, pošto je on predsednik mesne zajednice, i pošto vidi da mesne zajednice nema nikakve nadležnosti, da nema sredstava, da nema ovlašćenja, da jednostavno ne može da funkcioniše, on dolazi sve više, se priklanja toj ideji da treba da se napravi gradska opština. Međutim, ne odlučuje on, čak ne odlučujemo ni mi Petrovaradinu, nego odlučuje gradska vlast. U ovom trenutku nema dovoljno para, nema dovoljno političke saglasnosti među partijama i mi ne odustajemo od te priče, ali ubeđen sam da će biti gradska opština. Pre nekih 5 meseci, tačnije početkom juna, bili su izbori za nadzorne odbore i članove Saveta mesnih zajednica opštine Petrovaradin, svih 5 mesnih zajednica. Osvrnimo se malo na te izbore. Kako su prošli, šta su donijeli? Evo, pomenuli ste centar Petrovaradin kao opcija, nije prošao na tim izborima. Prošli su neke druge političke opcije pre svega i znamo kako je to išlo i u drugim mesnim zajednicima, to nije zaobišlo ni Petrovaradin. U ovih 6 meseci, evo kažete, predsjednik mesne zajednice, tek sada vidi u stvari šta vas je snašlo. Jeste, mislim, mi smo imali ponudu i od SNS-a da uđemo sa njima zajedno, međutim, pošto imali dogovor sa SPS-om i sa nekim drugim partijama,
svi su na kraju, svi su odustali od te priče. Mi smo morali da držimo reč, čovjek ima samo reč i svoj obraz, pare dođu i odu, žena ode i prijatelji odu, ali reč i obraz su ključne stvari. Mi smo jednostavno odustali od ta 3-4 mesta koje smo dobili u savjetu, sami smo izašli, sa SPS-om, naravno, koji nije gurao sebi u prvi plan, nego je ušao kao građanska opcija i građanska inicijativa. Znači, gospodin Sević je održao svoju reč, ja sam održao, mi smo održali svoju reč. Znači, nije sve u vlasti, ali ključna stvar što sada gospode iz SNS, koji su glavni, naravno, u mesnoj zajednici, sa gospodinom Popovićem na čelu, on je uvideo da postoji potreba za gradskom opštinom. To je veliki, veliki korak napred. Bez obzira na ishode izbora, možda je zanimljivo pomenuti, građani Petrovaradina to znaju, da centar Petrovaradina je u stvari neformalno, verovatno i najvažnije telo u Petrovaradinu, jer na neki način vi povezujete sve mesne zajednice i donekle vas se dosta toga pita. Evo Miro, kakva je situacija na terenu u komunikaciji sa građanima? Kako je bilo njihovo mišljenje pre godinu dana, pre 6 meseci kad su bili izbori i danas? Da, do izbora građani su samo nas kontaktirali. Znači, mi smo svakodnevno dobijali molbe, zahteve, zvali nas telefonom da pokušajte ovo, dajte ovo, treba nam ovde ulica, treba nam asfalt, treba nam staza. E, kad su izbori prošli, do tada nije ni bilo u principu saveta, oni što su radili, radili. Kad su prošli izbori, mi smo gledali da sve te probleme prebacimo na one koji su izabrani. Zato su se kandidovali. Velika je borba bila da sedne se u savjet mesne zajednice, pa neka počnu da rade taj posao. Znači, kako su nama slali molbe, mi smo ih samo prosleđivali mesnoj zajednici, predsjedniku savjeta i neka rade. Međutim, mi smo tada mislili da ćemo odustati. Ja sam u ovoj emisiji rekla da ćemo se povući. Upravo vas zato i pitam i rekao sam da vam ne verujem, evo, nakon 6 meseci ispalo da sam u pravu. Međutim, i dalje nas građani kontaktiraju, i dalje nam šalju molbe svoje preko nas bi da mi se aktiviramo, da mi pokušamo nešto da uradimo i jednostavno nije nam se dalo da odustanemo. Jeste li mi kad rekli zašto se vi niste aktivirali kad su bili izbori? Mi smo i svima rekli šta ste, za koga ste glasali, kako ste glasali, gde ste izašli na izbore, tako će vam biti. Svi su imali molbu sa naše strane da izađu što više. Ja sam i onda rekla, vojske partije izađu, kad pobede, nemojte da vam bude posle žao. Nemojte više da kritikujete nikoga. Da ste hteli, izašli bi, glasali bi. Ljudi koji su glasali, pobedili su. Jeste li sada u svojim zahtevima i dalje ujedinjeni? Je, da. Da, mi jesmo i mi nastavljamo i dalje, mi priču svoju guramo. Znači, nama je interes građana i dalje u prvome planu. Sve što fali, sve što treba za građane, mi trudimo se da preko gradskih vlasti, ajde i preko mesne zajednice i što našim kontaktima koje smo uspeli, hvala Bogu, za sve ovo vreme da uspostavimo, da izguramo te priče. Počeli su da nas respektuju koliko toliko, znači ipak nešto glas građana Petrovaradina se uvažava. U poslednje 2-2,5 godine od kako mi radimo, zaista se radi. Ne možemo biti, prvo, nećemo da budemo neskromni. Mislim, mi radimo svoj posao za koji smo se organizovali. Pokušavamo da što više se u Petrovaradinu radi, da što više se uđe, da što bolji život građanima Petrovaradinima pružimo. Uspevamo za sad koliko toliko u tome. Možda i bolje. Mislim, imali smo sreću u stvari. Imali smo sreću. Jeste pobedio SNS s tom ekipom po 2-3 ljudi iz neke partije. Ali imali smo sreću što imao tako predsednika mesne zajednice. Jer ovo je drugačije. Ovo je drugačije, ovo je zna šta hoće i bori se svim silama to uradi. To je prava promena, ono su na sve ostale. Mislim, bez obzira što on je partijski čovjek, ali i on plaća danak što je partijski čovjek. Ali je i ulaz, pošto je SNS glavna i najveća partija u gradu, ima i ulaz za finansije, za sredstva i tako dalje. Mora da moljaka, mora da kumi, mora da se svađa s njim, ali to mu je postao. Ali imali smo sreću što je takav čovjek predsednik mesne zajednice. To je ono što danas, nakon 6 meseci, možete da zaključite nakon tih izbora. Evo, govorimo sve vreme o ulozi centra Petrovaradin. Ja bih vas zamolio da sada negde pozicionirate centar kao centar nakon, evo, rekli ste, 2,5 godine rada. Kakva je sada trenutno vaša uloga u Petrovaradinu? Ja mislim da je naša uloga sada već vidljiva.
Videli su svi kako i u gradu, tako i građani vide rezultate tog našeg rada, jer nikada se više nije radilo u Petrovaradinu nego u poslednje dve i po godine. To kogod dođe u Petrovaradin mora da primeti i mora da vidi. Problema u Petrovaradinu još uvek ima i bit će ih. Mi nismo jedini u gradu koji imaju problem, ali ipak mislim da nešto se radi. Kada god se nešto dešava, svi prvo bace pogled na Petrovaradin. Postali smo gradilište, uspeli smo puno stvari da se uradi. Naš prvi cilj je bio da se odradi mala škola. Nije radila dve i po godine, nije radila. Uspeli smo, izgurali smo tu priču do kraja. Jeste ono da se sada neki drugi prave svečanosti i prave otvaranje posle dva meseca te iste škole. Mi kažemo da mi imamo svoju ulogu u tome. Jer znam koliko je truda, koliko je rada, koliko vremena je trebalo da se dođe do kraja, da se ta škola završi. Evo, vi ste to često pominjali. Da, kažete. Škole, da objasnim nešto i da kažem. Da nije bilo gospodina Sevića i gospodina Dabetića, prevaskodno gospodina Dabetića, koja je i bivši predsednik Skupštine grada. Aleksandra Jerkov, da. Znači, od nje je sve krenulo, pa gospodina Dabetića, koji je sa 3 miliona digao na 7 miliona za školu, gospodina Sevića koji je podržao celu tu priču, da nije bilo njihovog čovjeka Strikovića. Gospodina Strikovića koji je trčao na sve strane, pošto sam ga ja zvao svaki drugi, treći dan i penio mu se na glavu, on je bio naš kontakt sa njima i sa gospodinom Dabetićom, pa sam preko njega išao ja kod njih i razgovarao i tako dalje. I da na kraju krajeva nije bilo Borka Ilića i gospodina Ćirovića koji su na kraju završili taj tender, ništa u te škole ne bi bilo. Da, Gradska uprava za obrazovanje svojevremeno je pravdala to kašljenje radova zbog toga što je nemoguće sprovesti nabavku, padali su tenderi i to je vreme prošlo. I to pre neki dan je završeno, 4 učionice, ali tako funkcionišu sada. Tačno na vreme je završeno. Ne, to su sada neki naši lokalni čelnici pravili otvaranje škole. Škola radi od 1. septembra. Ja sam 1. septembra ušla u učionice te škole, slikala tu decu, oni su krenuli sa redovnom nastavom i škola od tada radi. Znači, tačno u dan su krenuli 1. septembar, kad su sva deca krenuli, naša su deca krenula u malu školu. Odrađeno je stvarno lepo, sve je sređeno, preuređeno, promenjeno. Roditelji zadovoljni. I deca su zadovoljni i roditelji, znači imamo jednog domara koji je u toj maloj školi, Slavko, na što ja kažem, čovjek je odradio takav posao da se deci miliću u školu. On je sve zidove, sve učionice oslikao sa pričama iz bajke, iz ovog. Znači, milina je ući u tu školu i u te učionice. Odrađeno je i dvorište i sve je odrađeno. Niko nije verovao. Ko se danas kiti tuđim perjem? Pa ima i koji su sad posle dva meseca pravili malu, skromnu svečanost od početak rada te osnovne škole koja, kažem, radi već punih dva meseca normalno. Došlo je dotle da čak nas niko nije ni obavestio, a ne da nas je pozvao da dođemo i mi malo, da si mi malo pohvalimo. Vi ste bili 1. septembra i da... Jeste, mi smo otvorili školu kad je bilo vreme. Nije to bitno uopšte, mislim, bitno se škola napravila. Kad govorimo o ostalim mesnim zajednicama, 5 mesnih zajednica pripada opštini Petrovaradin, kakva je saradnja sa ostalim mesnim zajednicama? Znamo da posebno infrastrukturnih problema ima na cijelom području. Kad su u pitanju ostali predsjednici mesnih zajednica, da li postoji ta neka koordinacija, povratna reakcija sa terena, evo, malo o tome. Nemamo saradnju sa njima zbog toga što su oni svi članovi političke partije, jednostavno mi u Petrovaradinu možda razgovaramo sa ljudima u gradu, ali sa ljudima na terenu, znači, koji su predsjednici mesnih zajednica van Petrovaradina, nemamo neke kontakte zato što neće da razgovaraju sa nama. To svakako otežava situaciju. To znači da je teže nego pre izbora? Jeste. Malo su se isključili, sad su malo ojačali i sad ima svako svoje ljude u gradu i sad misle da ne zna šta misle, ovo nije ni bitno. Ali problem u tome što građani, praktično su građani predali. Nisu političke partije krive za toga što se to dešava na terenu, nego su građani jednostavno očekuju da im se padne s neba. Oni plaćaju porez, daju za plaćaju porez za kuću i sad očekuju tih 1500, 2000, 3000, 5000 ili 10000 dinara godišnje što daju, da dobiju vodovod, kanalizaciju, puteve, škole, da imaju posao, da to se bude super uređeno, da bude mir, da nema kriminala. To je nemoguće.
svako ko je bio preko video je da mora postoje zakoni, mora postoje policija i građani moraju da postoje da imaju svest. Svest o tome da je ovo naše i da moramo da radimo svi zajedno na tome. Jer političke partije mogu da reći šta god hoće zato što nemaju nadzor, a nadzor su građani. Oni treba odgovaraju nama, a ne mi njima. I to je ključ, to treba građani da shvate. Sa druge strane, tu su i odbornici u Skupštini grada koji dolaze sa sremske strane, koji trebalo bi da zastupaju interese građana. Nešto pre tih izbora bilo je komunikacije sa odbornicima, bilo je čak govora i o formiranju jednog određenog tijela koje bi se zvalo savjet ili kako se... Savjet gradske opštine. O tome je bilo govora. Kakva je sad komunikacija sa odbornicima? Da li zaista zastupaju interese građana Petrova Radina? Pa saradnju i dalje smo nastavili. Evo jedino koje sa nama i dalje radi, to je gospodin Ćirović. Dobro, to je dakle Demokratska stranka Srbije. Jeste. Milica Vlajsavljević, ona je iz Lige. Znači, kad nam nešto treba, pošalje mi poruku, ona nama pošalje poruku, javi nam šta se dešava, bit će odvajanje sredstava za ovo, za ono, tako da sa njima stvarno imamo komunikaciju. Često se to dešava da dok su na skupštini, da ja pošaljem poruku Milici ili on pošalje Ćiri Ćiroviću, upitajte ovo, pokušajte ovo da vidimo šta se dešava. Znači, stvarno imamo dobru saradnju sa njima. Sa ostalima ne. I to je važno, da odbornici zastupaju interese građana. Da, to je. Njih dvoje zaista sa nama komuniciraju svaki dan. Od onog kontakta sa gradonačelnikom Vučevićem, da li je bilo nekog direktnog kontakta sa vrhom vlasti? Ne, nismo tad jedva ugovorili taj sastanak. On nam je tad rekao, vidjet ćemo kako ćete proći na izborima. Pokazali smo, građani su pokazali kako će se prošlo na izborima. Čujemo iz različitih izbora da je on ipak za tu varijantu, jer on je i nama i tada rekao da će gledati da se te gradske opštine formiraju, da se radi na tome, da bi to bilo dobro da se završi. Mada i koalicijni sporazum SPO-a je napravljen tako da se moraju praviti te gradske opštine, oni su tako i pristali na taj sporazum. Tako su i ušli sa njim u vlast. Mi u stvari imamo dobre odnose sa svima. To malo se to kosi sa njihovim stavom. Ako si dobar sam, ne možeš biti s drugim, ali su na kraju prihvatili, jedva su to pregrnili. To jeste sa strankama koje su vlasti u opoziciji. I u opoziciji, nema to nikakve veze. Mi smo građani, mi jednostavno, svima smo učinili nešto što je trebalo, kada je trebalo, ako su nas zamolili, jer mi smo ipak građani, mislim, i oni su predstavnici građana, oni su politička partija, mi imamo sasvim, mi funkcionišemo na sasvim drugačijem nivou. Mi nemamo obaveze prema njima, ali oni imaju obaveze prema nama. Ali mi svoje obaveze izvršavamo. Znači, i sa DSS-om, i sa SNS-om smo dobri, i sa SPS-om smo dobri, i sa ne znam s kim smo, i sa Ligom, i što je malo apsurdno, mislim, da imamo veze sa njihove političke ideologije se kose jedni s drugima. I sa SPO-om, znači, nemamo joj nikakav problem. Mi nemamo lični problem. To donekle govori o tome da ideja o tome da zažive gradske opštine je sve aktualnija, iako se o tome govorilo i pre 2-3 godine. Ajde da vidimo sad, vi ste negde na početku emisije pomenuli tu javnu raspravu. Nezvanično se govorilo o tome šta bi ta javna rasprava mogla da podrazumeva, koliko bi bila vođena, imate li uopšte ideju kako bi se vodila ta javna rasprava? Ta javna rasprava može da traje i godinu dana i dve godine, kako kome bude odgovaralo. U principu, njima je bitno da se to sad krene, da se stane sa pričom o opštinama, oni će početi tu javnu raspravu i to može da se oduži onako baš dobro. U tim javnim raspravama trebalo bi da se vide koliko sredstava treba za gradske opštine, koliki će biti troškovi, koliki broj zaposleni, koliko će trebati da se to sve... Znate šta, Petrovaradin nema potrebe da učestvuje u tome. Kod nas ne bi trebalo da bude uopšte povećanje broja zaposlenih. Nema zašto. Savet opštine postoji, Poreska uprava postoji, u Nikolajevskoj ulici je Poreska uprava za Petrovaradin i Sremsku stranu, prostorije imamo, evo sad smo srećom dobili, konačno, posle svih molbi, da se preselila naš kancelarija, mesna kancelarija je presela se iz baraka u zgradu stare gradske opštine Petrovaradin. Tabla još uvek stoji i piše gradska opština Petrovaradin. To je prvi korak. Nekako smo bar uspeli, eto, da izvedemo kancelariju. Znači, mi prostori imamo, sve imamo. Broj zaposlenih, zašto bi se povećavao? Zašto bi bilo troškova? Bio bi samo još jedan veći pomak. Sada, pošto mesna zajednica uopšte nema žiro račun, nema ništa,
Znači, zgrada. Sve što je vezano sa novcem. Ništa. Jedna zgrada ima zbor stanara, taj zbor stanara, oni imaju svoj žiro račun gde građani, stanovnici uplaćuju za održavanje zgrade. Pare iz Petrova Radina, sve što se uplaćuje na nivou Petrova Radina, sremske strane, svih mesnih zajednica, ide direktno u budžet grada. Da taj bar jedan deo sredstava ostaje u Petrova Radinu, bio bi grad mirniji. Mi smo to uvek govorili, njima bi bilo možda lakše. Mi bi mogli deo svojih poslova obaviti, bar onih lakših, sitnijih, da ne davimo svaki čas nekoga u gradu, neku komunalnu ustanovu ili organizaciju da nam nešto rade. To bi bilo lakše i njima i nama. Sad se dogodila opet jedna stvar. Mi smo prošle godine i preko vaše ekipe i televizije apelovali, bilo nam je ukinuto pri milici, pri našem ministarstvu unutrašnjih poslova u Petrova Radinu, imali smo pre da vadimo dokumenta. Znači, mi smo mogli vaditi lične karte, pasoše, nekada u vreme neke gradske opštine mogli se i auto registrovati, sve moglo se odraditi. Mi smo to sve imali na jednom mestu. Znači, ono što kažu, reklamu, uđeš, izađeš i završio si posao. Nismo morali u grad. E, onda su nam prošle godine ukinuli sve, nismo imali ni pasoše, ni lične karte. Pa smo mi preko medija apelovali i uspeli smo da se vrate, da imamo bar taj deo. Međutim, ja sam neki dan išla, ponovo to ne radi. Znači, građani ponovo za svaki dokument moraju u grad. Reakcija policije, kad sam pitala zašto ne rade, jednom je odgovor dobijel, na godišnjem odmoru su, 6 meseci. 6 meseci je neko na godišnjem odmoru. Drugi put, drugi mi je odgovorio, nemaju kompjuter, ne rade im kompjuteri 6 meseci. Nemoguće. Nemoguće. Evo, ja ću i opet apelovati. Dajte Petrova Radinu, bar to je jedan zaposlen. Taj čovek radi sve jedno u gradu. Znači, on već prima platu. Imamo mi ljudi iz Petrova Radina koji rade u gradu. Dajte, ne mora da putuje. Neka ostane tu. Zašto moramo za sve prelaziti most? Zašto za sve da gubimo vreme? To je nešto najmanje. Imate li danas neku viziju o tome koja je trenutno najjača spona između gradske vlasti i Petrova Radina? Vidimo da to nije samo Radinski most i ono što vas fizički sa Novim Sadom spaja, da vidimo koja je trenutno najjača spona, ko bi mogao da bude ili ko bi trebalo da bude. Evo, Svetislave. Spona je između lokalne samouprave ili Petrova Radina kao mesta dela grada. Petrova Radina kao gradske opštine. U ovom trenutku je to mesna zajednica. Mi smo malo zastali. Zbog toga što sad u ovom trenutku ljudi stvarno rade. Ljudi rade u mesnoj zajednici. Ja mogu da počinem samo neke stvari koje su dobili? Naravno, izvolite, evo, ponijeli ste, pa podijelite sa nama. Na primjer, evo, to mi je dao predsednik mesne zajednice, inače, pre neki dan. Izgradnje puta je 5 metara od Pobede do Ribarske ade, u stvari to naselje Dunavac, od dužine 800 metara, od struganog asfalta. Pa onda, ulica Dalibora Franciste je urađena kompletno 350 metara, pa Zlatarićeva ulica 100 metara, pa Marina Držića 150 metara. Kad je to sve rađeno? Od 1. jula do neki dan. Pa onda je urađena Pamutićeva ulica 250 metara, pa Patrijarha Račića 900 metara, pa onda ulica Čajkovskog 250 metara, pa rekonstrukcija Beogradske kapije, to će mi reći malo... O tome ćemo nešto malo kasnije. Da, da. E, da, u završnoj fazi sprovođenja postupka izbora najpovoljnijeg ponuđača, a to se završilo u radinskom detinjstvu, praktično pravi se nadgradnja, to je već krenulo. To je isto DSS držao i završio ceo taj tender, bilo je problema, ali evo... S obzirom na to da je njihov direktor na funkciji direktora predškolske ustanove, to je sasvim logično. I da je dug jako velik koji su oni preuzeli, to je čitava borba, to je propast život, mislim. To je tema za dva otvorena dana, večera se nećemo. Bitno je da se radi. U završnoj fazi su počelo da se asfaltira, sad bi su počeli da se asfaltiraju, tamo kanalizacija je do pola urađena, ja mislim da više neće biti rađena, ne sigurno. U principu nisu to ni duge deonice, ali je važno da se radi. Ima li nagoveštaj da će se nešto raditi sad još pre zime? Znamo da smo prošle godine imali asfaltiranja pojedinih ulica u okolini ulice Dinka Šimunovića. Ali moram nešto da kažem.
sve je to super. Znači, stvarno su ljudi uradili. Ali imam, imam jednu neverovatnu veliku zamerku i to sam im rekao. Pre samih izbora smo imali dogovor sa Putem i sa Zigom i sa gospodinom Sevićem i, znači, čitavo smo čudo napravili tamo, izdogovarali se, ljudi bili na televiziji, da se urade dve ulice, ulica Dinka Šimunovića i da se uradi, kako zove ulica? Tu su u okolini Krajiška. Krajiška. I onda su došli izbori i onda na jedan volšeban način je sve to stopirano i sve što su neke partije obećale koje sad kontrolišu Zigi i tako dalje, počelo je to da se radi, a ono što je već krenulo i što je postojao plan i projekat i tako dalje, projekat se radi u hodu, prosto nije bilo vremena, to je sve stopirano. I još uvek stoji stopirano. Da. I još jedna stvar. Pešačka staza. Ulica Račkog, znači, sredstva su odobrena. Projekat postoji. Ušlo je u uređenje gradskog zemljišta za 2013. godinu. Znači, ušlo je, Skupština grada odobrila se. To se nije pipnulo. To je samo zbog tih izbora. Jer su pare potrošene na druge strane. Znači, ono što je planirano nije rađeno, a ono što nije planirano je rađeno. Nema veze, uradili su. Ali, postoje dve, tri crne tačke u Petrovaradinu koje nisu pipnute uopšte. Znači, Bukovački put, Krajiška ulica i ulica Račkog. Evo, neki od Petrovaradinaca su večeras pri najavi ove emisije na vašoj zvaničnoj Facebook stranici upravo i pitali za pojedine infrastrukturne probleme koje se odnose na put do, upravo put koji se promenili u Bukovački put. Tu negde fali i trotoar i deca se vraćaju kući bez rasvete i praktično na ovaj nebezbednom delu tog pešačkog dela. To je regionalni put, praktično regionalni put koji praktično prolazi kroz srce grada, što je apsurdno. Znači, tu je i grad kriv, i pokrajina je kriva, i Republike kriva. Samo građani stradaju. Na kraju će neko poginuti tu. Već je bilo povređeno. Znači, poginut će neko. Kamioni prolaze, nema trotoara. Kamioni prolaze i milion automobila, nema osvetljenja. Tamo je tunel. Znači, tunel bez osvetljenja. Tako i prema Bukovcu isto. Znači, idu po glavnom putu. To je glavni put, saobraćajnica, deca idu iz škole i u školu i iz škole idu po glavnom putu. Nema stazice, nema ništa. To je obećano bilo još pre dve godine. Pred izbore su partije to obećavale. Pun gas. Znali su šta je najveći problem, šta najviše muči taj deo. I to je obećavano i obećavano, međutim nije se ništa radilo. I dobro su glasili, nisu pipnuli to. Ko je obećavao? Pa oni koji su se kandidovali po političke partije koje su imali s čim da to obećaju. Mi nismo to mogli da obećavamo jer nemamo s čim. Znači, mi smo mogli samo da kažemo da ćemo se truditi da uradimo što više možemo, jer mi nismo ti koji raspolažemo sa sredstvima. Oni su direktni ti koji mogu da se odvoje sredstva i da se to završi. E sad, opet, kad sam bila neki dan na sastanku kod našeg predsednika mesne zajednice, rekao je da ima iznenađenja za Petrovaradin, ne može da mi još uvek kaže, ne znamo šta, ali da će se u Petrovaradinu još dosta stvari uraditi, da je čak, mislim, u planu i taj Bukovački put da se odradi, staza da će biti rađena. Mi smo dobili jedan odgovor od Milice sa Skupštine, molili smo je da pita na Skupštini kao poslaničko pitanje, dobila je odgovor da se čeka najpovoljniji ponuđač radova ko će biti najjeftiniji u principu da radi te pešačke staze i ta osvetljenja, mislim. Te priče za tender, to su uvek isti odgovori. Što se tiče konkretno te komunikacije, to pominjete neke odbornike, imate li uopšte u vidu kako će, eto, od krajem ove godine, a to je uskoro, ćemo dobiti projektovan budžet za 2014. Da li će tim budžetom možda ipak biti obuhvaćeno nešto od tih infrastrukturnih problema koje muče Petrovaradin? Ali ponovo mora da uđe ovo što nije urađeno sada. Znači, trg Vladike Nikolaja nisu pipnuli, samo jedan deo prilaza do bolnice, ali trg nije urađen. I ta ulica Račkog mora se raditi. Za to postoje sredstva, kao što je postojala sredstva u prethodnoj vlasti koji su obezbedili jedan deo sredstava za kanalizaciju, pa su ove ta sredstva iskoristili koje su bile rezervisane samo za to, mada su ovi napravili neki dug od 11 milijardi i tako dalje. Ono što sam vas pitao, do kraja godine šta će biti gotovo? Pa nadamo se sadovi, ali evo najavljuju sada... Ovo što sam pročito, to je sve urađeno i sadovi sad treba da asfaltiraju taj deo što su iskupali i prokupali. Evo da, to ugovore, da će biti više od pola sadova da će biti asfaltirano. Mi se iskreno nadamo da će to biti dok ne počne zima, ali mislim sad već što urade, uradili su. Ništa, ja ću samo napomenuti naše gledalce da večeras govorimo o Petrovaradinu, o problemima
u Petrovaradinu. Pre svega, dotakli smo se ovo infrastrukturnih problema i svega ostalog što Petrovaradin treba da prođe da bi postao opština od onoga na papiru do zaista opštine i u stvarnosti. Ukoliko postoje vaša pitanja ili nešto što biste hteli da komentarišete, slobodno pozovite, uključite se u otvoreni ekran. Linije su otvorene, broj telefona 021-522-733 i možete da vidite u donjem uglu ekrana, dakle 021-522-733, čekamo vaše pozive. Moji gosti večeras, predstavnici Centra Petrovaradin, Mira Mirković i Svetislav Mirković, čekamo vaše pozive. Nastavljamo dalje da pričamo o svemu tome. Mogu ja nešto samo? Naravno, izvolite. Da dodam. Ovo je primer, evo ovako, predmet je upućen gradonačelniku Novog Sada, zahtjev za postavljanje autobuskog stajališta na liniji 74 od strane grupe građana. Znači, to nismo mi, nego grupa građana kojima treba da se uradi stajalište. Oni su tražili u dva navrata, prvi put 25.3.2013. i drugi put, ne znam, u 9. mesecu. Međutim, znači, dostavljeno je gradonačelniku, gradskoj sekretarijatu za saobraćaj i mesto zajednice Sremska Kamenica. I do dana današnjeg na dva zahteva nisu dobili uopšte nikakav odgovor. To je odnos... A u direktnoj komunikaciji sa gradskim saobraćajnim? Pa evo, znači, zahtjev je ovako, imaju potpise građana kojima to treba, imaju negde 50-60 ljudi koji su se potpisali, međutim, odgovora nema, znači, ništa od toga. Znači, mora pritisak da se vrši sve vreme. I što reče Mira, opet je do vas došlo. Uključit ćemo i naša gledalca večeras. Imamo neku na liniji. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Čujemo se? Da li se čujemo? Halo. Halo, dobro večer. Čujem vas, u programu ste, izvolite. Čekam uključenje, Zinko. U programu ste, izvolite. Ja vas čujem. Vi mene čujete preko vašeg TV prijemnika. Halo. Halo, dobro večer, izvolite. U programu ste. Dobro večer. Dobro večer. Ja bih imala jedno pitanje za vaše goste. Izvolite. Ulica Vladana Desnić, od Pobedinog puta do pruge, nije urađena. I jedan deo, možda 50 ili 100 metara od ulice Rade Končara do Reljkovićeve. Je li ima tu neke šanse da se završi tako mali delovi, sve napolo urađeno, ostavljeno, mislim, grozno? Hvala vam lepo na uključenju, da li vam je poznato? Ja mislim da će biti to urađeno, jer sam neki dan, kažem, razgovarala sa predsednikom saveta. Mislim da je čak i ta ulica mi je spomenuo, bit će još dosta ulica koje su sada ubačene u plan za sledeću godinu. Čovek stvarno maksimalno radi, ne možemo reći. Posebno ako su tako mali delovi u pitanju. Ima tu još dosta prilaznih ulica, bočnih ulica koje bi trebalo i prema maloj školi, odrađena je škola, nije put odrađen, ulica je jako loša. Koliko sam njega razumela, veliki im je plan. Ogroma su plan napravili. Ta što mi kažemo, što više tražimo, ajde da dobijemo bar ono najosnovnije što nam treba. Pa put prema domu smo čekali 60 godina, pa na kraju je preko Bate i preko predsednika mesta zajednice su uspeli da naprave. Mogu je biti još bolji, ali 60 godina se čeka put. Ja se nadam da nećemo 60 godina čekati na pojedine ulice. Imamo nekog na liniji, nemamo, čekamo vaše pozive. Dalje 021-522-733. Ajde da vidimo, kad govorimo o tom obnavljanju, u stvari spomenuli ste negde i Beogradsku kapiju i obnovu kulturnih znamenitosti, mislim tu i na popravku sata na Petrovaradinskoj tvrđavi. Evo, imali, da li to znači da u stvari se krenulo od Dunava prema Petrovaradinu dalje, ili je to samo onako za turiste da bude lepše? Znate šta, nekako je ponos grada Novog Sada Petrovaradinska tvrđava. I uvek kada se negde priča šta je znamenitost Novog Sada, to je Petrovaradinska tvrđava. Niko ne kaže da je Petrovaradinska tvrđava u Petrovaradinu i da ona ponos i Petrovaradina. I da bi zato trebalo da se radi i na Petrovaradinu, na prilazu Petrovaradinu, na podgrađu, na gradiću. Mislim, nije samo tvrđava ta koja je najznačajnija. Sve okolo će da se sruši, a sad ćemo gledati samo tvrđavu. Beogradska kapija se čekala, evo, boga mi, dve godine. Ona akcija kad je išla Banka Inteza, moje mesto,
Znači, to je bilo strašno kako je to bilo organizovano. Ja znam da sam ja ceo dan i noć sedela i svim svojim prijateljima linkove samo slala da svi glasaju za tu kapiju. I na kraju smo mi pobedili. Od svih mesta kapija je pobedila, sredstva su dobijena, evo konačno i grad se složio, republika se složila, radi se. Kao, počelo je nešto gore, sad vidimo da samo nešto gore rade, put je zatvoren s jedne strane, saobraćaj je preusmeren, čujem da se ljudi bune što je preusmereni autobus, ali hajde, radi se konačno nešto. Vreme je bilo da se to počne raditi. Znate šta sad mi imamo? Ja moram da kažem jedan jako veliki problem u Petrovaradinu. Sve to što se radi, sređuje i uređuje, sve malo se vidi zbog kamiona. Zbog saobraćaja koji ide kroz Petrovaradin. Ajde, vratit ćemo se na kamione. Posle o tome smo pričali prošli put kad ste bili u misiji, jeste jedan od većih problema. Daćemo reći nekom od gledalaca. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Želeo bih da ulica Majorska, Petrovaradin. Dobro. Želeo bih da pitam, svi smo platili komunalije, sve živo, legalno izgrađeno objekti u ulici. Predviđen je staza za pešake, to nikad nije izgrađeno. Imamo asfalt širine 3 metra. To nam je sve i to je već uništeno od kad je urađeno, a nemamo ni stazu za pešake. I problem je što nemamo od tranđamenske, bivše tranđamenske ciglane, nemamo put 50 metara, ja mislim da je udaljeno za tranđamenske te ulice, da bi došli do Majurske. Nema asfalta, nasut je ducanik. To je godin bilo. Znači, tih 50 metara je problem već 20 godina. Evo, da vas pitam nešto, kažite mi, jeste početkom juna izašli na izbore za članove Saveta mesnih zajednica i nadzorne odbore? Da, da, redovno idemo na sve izbore, da. Dobro, hvala vam lepo na uključenju, vama prosleđujem odgovor. Taj deo, što je, dok sam spomenuo, ti 50 metara je bilo u planu da se asfaltira, međutim, pojavili su se otpori u Zigu, to je upravo ta priča o kojoj sam malo pregovorio. I to je praktično Zig blokirao. Početo i... Blokirao je asfaltiranje tog dela od 50 metara, blokirao je Dinka Šimonović ulicu i blokirao je Krajišku ulicu da se uradi. Sve zbog izbora to urađeno. Ja ću to svaki put da kažem i rekao sam mojima da to nije u redu i nije pošteno. Ali kaže da to je politika, tako mora. Da, nasut je samo tučanik i to je ostalo tako. Ali ista ta politika koja je blokirala radove u jednom delu Petrovaradina, isti ti ljudi su pokrenuli radove u drugom delu. Naravno. Naravno. Odnosno, jednima su dali urađeno, a drugima su dali nadu da će biti urađeno, a glasove su dobili od jednih i od drugih. Da. Jeste, da. I na kraju smo mi ispali ispljuvani da smo tu mi nešto, da smo mi pogrešili. Mislim, dali sve od sebe, ali su mogli doveli pola ljudi iz grada, postigli dogovor i na kraju smo izvršili. Koliko se sećam, i naša ekipa je bila na tom mestu i jasno smo snimili, videli smo o čemu se radi. Ali to je politika. Ali ključna stvar što ljudi neće da se aktiviraju. Politika je. Kažu, onaj ko je apolitičan, ko kaže za sebe da je apolitičan, moj lični stav da taj čovjek ne zna šta govori. Politika je odnos u porodici, sa decom, sa prijateljima, na poslu, sve je to jedna vrsta politike. Nego to jednostavno ljudi se ogradi i kaže, mene to ne zanima. Pa ne zanima nikog. I sad, pošto oni koji mogu to da rade kako treba, oni ne prođu, onda obično, u većini slučaja prođu oni koji nemaju veze s mozgom. I ti se bavi politikom. I onda imamo problem, naravno imamo problem. Oni koji mogu neće, a oni koji nisu sposobni, oni se bave politikom. Mislim, ima izuzetaka masa ljudi koji su sposobni, pametni, pošteni i tako dalje. Znate kako, kad se uhvatite u neko kolo, morate da igrate kolo. Tako je, to je ta priča. Tako da, o tome ćemo... Zato se mi ne hvatamo u kolo. O tome ćemo neki drugi put, nego da se vratimo na ovaj problem preopterećenosti Petrovaradina sa obraćajem. I postojali su, koliko se sećam, još su predstavnici Lige socijaldemokrata Vojvodine tražili izmeštanje i predstavnici nekih drugih opcija. Bilo je tu govora o tome. Čak su jedno vreme postojale i mape kuda bi trebalo da prolazi zaobilaznica. Problem je konkretan, to znamo. Kakve su šanse da se... Pričali se uopšte o tome? Pričali. I garantuju iz grada da će biti urađena za 2 godine, 3. Za obilaznicu. Postoji li, evo konkretno, ja sam video neke određene planove. Postoji plan. Postoji plan. Jeste.
Postoji plan, ali je ogroman problem, pošto dolaze dva kraka, jedan ide iz pravca Beograda, iz Sremske Kamenice, a drugi dolazi iz pravca Rume sa Fruške Gore. Znači, koliko je to povezano, sad kad govorimo o izgradnji tih zaobilaznica, čeka se nešto u vezi sa Žeželjevim mostom da bi se to povezalo? I da li je to priča na koju se... Pa će nabaviti pare, pa će dobiti pare, nemam pojma, to treba da pokrajina, grad i Republika. Nema niko pare. Ko će to uraditi? Da, sad je potpisan ugovor. Ali sve jedno ne mogu da povežu ta dva kraka. To, pošto na spoju između ta dva kraka su sada kuće. Po starom onom planu kuće nisu postale, tu su bile njive. Pa onda grad opustio da se grade kuće, pa su uzeli pare za legalizaciju, uzeli pare za sve i sad imamo problem. To je jedna ogromna, neverovatno velika investicija. Ja kažem, najjednostavnije zabraniti prolaz kamionima preko 7 tona i kraj. Samo oni koji se istovaraju Petrodinu. I nemamo problema uopšte nikada, ne treba zaobilaznica. Oni kažu, napravit će zaobilaznicu, pa će napraviti zonu Petrodinu, industrijsku zonu. Pa šta će industrijska zona u Petrovaradinu koja trebaju turističko mesto kad imate tri zone koje su prazne? U nas sad u koja ne rade. Šta će? Mislim, to je, znači, to je muljačina najstrašnija. Šta, evo vas opet moram pitati, Miro, vi nekako najviše dolazite na terenu u dodir sa drugim građanima i najrealnije u stvari čujete kakav je njihov utisak, koliko uopšte kamiona prođe, na šta se najčešće žale, tu je i bezbednost, i buka, i mnogo drugih problema. Mogu da kažem samo, mi smo merili, od 7, kod Pametuće ulice, od 7 do 8 i od 2 do 3, 1700 kamiona je prošlo za 1 sat i 2500 ostalih vozila. To je samo za 1 sat. Baš smo merili da vidimo. I u intervalu, nije me mrzelo. O ekološkim merenjima da ne govorimo, to... Mislim da smo najveći buka što se tiče buke i to, ali građani Petrovaradina igraju ruski rulet sa svojim životima svaki dan u Petrovaradinu i na pešačkom prelazu, a da ne kažem van pešačkog prelaza. Pa evo svako malo, jel kamion udario kuće, udario u drvo, ili udario pešaka, ili udario auto. Pa ja ne znam već koliko ljudi i poginulo, koliko je povređeno, koliko je imovine uništeno. To je sve bespotrebno. Ja sam postavila pitanje još pre godinu dana. Gde su kamioni išli za vreme bombardovanja? Gde? Nije bilo mostova. Mostova nije bilo, kamioni nisu mogli ići kroz Petrovaradin. Samo neka ih tamo puste i neka izmeste. Ja sam s kamionđima pričala. Njih što se tiče, oni bi najrađe išli autoputem. Njima je to najlakše, ali gazde im ne daju da idu preko autoputa, jer su veliki troškovi, putarine su velike, onda oni jadni voze okolo, uz venac, niz venac, i njima je to teže. Ali moraju da poštuju. A građani Petrovaradina, Iriga i okolnih mjesta stradaju. Evo, ja sam siguran da ima još dosta problema, a neke od njih ćemo verovatno i čuti. Ovo je poslednje uključenje za večeras, imamo nekog na liniji. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Hvala što ste sačekali, izvolite. Ja bi se nadovezao na ovaj razgovor čoveka koji je zvao pre mene, u vezi Tranžamenske ulice, Majurske i to parče od 50-60 metara. To mi kidamo auta, tu je komunikacija Tunislava Paunovića, Tranžamenska, svi idemo tuda, to nikada da se reši. To je plan da reši. A rešavaju se tamo tekije, širine i svi dobijaju asfalt, ovo parče nikada. Niste za dobru partiju. Evo da vas pitam. Mi smo platili sve, nismo pod legalizacijom. Jeste izašli na izbore za članove saveta mesne zajednice? Jesmo. Je li vam neko tada obećao nešto? Pa da vam pravo kažem, oni što obećavaju, ja slabo njima verujem. Onda pretpostavljam da niste ni glasali za njih. Pa ne znam ja za koga bi glasao, ko će mi staviti sutra asfalt, sutra ću glasati za njega. Tačno tako. Vama hvala svakako na uključenju. Evo, isti je komentar, a rekli smo već u planu postoji da to bude obuhvaćeno. Dinka Šimunović ulica je starija od upravo te tri ulice što oni spominju. Starija, nema asfalt, nema trotoar, nema ništa. Možete bilo koji deo Petrovaradina da ubodete prstom, imaju problem. I svakog boli njegova muka. Većina objekata je legalizowana, neki imaju kanalizaciju, neki nemaju kanalizaciju. Što je totalna katastrofa. Nemaju neki prilaze, neki nemaju struju, neki nemaju vodu. Ali ne, ja imam problem. Pa svi imamo problem.
Evo, idemo deo po deo. Bližimo se negde samom kraju emisije. Pitanje za obe vas, kako vidite Petrovaradin u nekom narednom periodu, recimo u periodu od narednih 2-3 godine, bar za mandata ove vlasti koja trenutno upravlja gradom Novim Sadom? Evo. Ako se ne promeni, ako ostanu pri onome što su obećali u našim razgovorima i u nastojanjima da se stvari stvarno promene u Petrovaradinu, jer oni kažu mi živimo u Petrovaradinu i ovo je naše mesto i njih je sramota što žive u Petrovaradinu, što je tako zaostalo mesto i apsolutno devastirano, ja mislim da će biti napredak, do opštine ćemo doći, ali će biti borba, pošto građani 10.000 ljudi je sedelo kući i nisu prstom mrnuli i čekaju da im padne s neba, što je, znači, neverovatna opcija. Do sad bi mi bili daleko, ohohoj, da je barim još 5.000 ljudi izašlo. Ili 3, oni su potpisali peticiju da su izašli. Sve je bilo drugačije, ali mi nemamo sada, nemamo dovoljno... Nemamo kredibilitet. Imamo, ali nemamo, ja pričam s gospodinom Sevićem, kad je izašao... Imate viziju. Imamo viziju, da. Evo, upravo smo na toj viziji sada. Miro, kako vi vidite Petrovaradin za neko vreme? Da bi dao Bog da bude onakav kakvim ga ja zamišljam, pa to bi bilo najlepše mesto što postoji. Druga Venecija. Petrovaradin to može da bude. Imamo sve uslove, i prirodne, i prilazne puteve, sve bi moglo da se odradi samo da bude volje, da bude želje i da neko stvarno počne da radi na tom Petrovaradinu. Koliko mi imamo želje i koliko snagi imamo, ako još neko bude tako krenuo, ja mislim da će Petrovaradin stvarno biti najlepše mesto, da će onda biti ne Petrovaradin pored Novog Sada, nego će da kaže da idemo u Petrovaradin, a Novi Sad je pored Petrovaradina. To kad se ostvari, a može, može. Evo, neki drugi put ćemo možda pričati i o tome. Sad smo na samom kraju emisije. Za kraj jedna poruka našim gledalcima, vašim sugrađanima u Petrovaradinu. Ja mogu kažem samo jednu stvar. Aj, moram se zahvaliti nekim ljudima, samo na brzinu postoji. Izvolite. Moram da kažem jednu stvar. Mi u mojoj ulici imamo asfalt, kanalizaciju, vodovod, struju trofaznu podzemnu, imamo kablovsku televiziju. Šta nemamo? Sve imamo. Sve imamo. Zašto se mi borimo za ostale koji sede ćute? Sede ćute, piju po kafanama i pljuju po ljudima. Čemu? Ja ne razumem. Srpska posla. Vaša poruka? Ništa, građani moraju shvatiti da je njihov glas važan. Kada ih nešto pozovemo i zamolimo da pomognu da budu tu, kao što su građani Iriga izašli kada je trebalo da se blokira put posle onog jednog udara kamiona, ne na Facebooku da nam kažu idemo na blokadu, ajde da se blokira, mora da se blokira, već da izađu da to urade ako treba, da se nešto pokrene i da urade. Ne samo na pričama, nego da budu na delu kao na jeziku. I samo zajedničkim delovanjem do zajedničkih ciljeva. Naravno. Još jednom hvala vam što ste odvojili vaše vreme, što ste večeras gostovali. Zahvalim se vam, moram. U otvorenom ekranu je nekih 15 sekundi ću vam dati. 15 sekundi, samo se zahvalim mom drugu Goranu Lađiću koji je bio prvog dana sa mnom. Prvog dana, od 96. Znamo Gorana? Da. I Damiru Jurkoviću koji se uključio u našu priču kad ste počeli sa Evom Petrovaradinom, koji nije verovao, ali zbog toga što živi u Petrovaradinu i što voli Petrovaradin je doživao razne poniženja i pljuvanja i pohvale i tako dalje. Znači, njemu se zahvalim. I mi se zahvaljujemo Petrovaradincima, znamo da smo imali savršenu saradnju sa vama i nadam se će tako i da se nastavi. Još jednom hvala vam za odvojeno vreme i razgovarat ćemo neki drugi put. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, hvala za odvojeno vreme što ste gledali emisiju Otvoreni ekran ovog utorka 12. novembra tekuće 2013. godine. Preporučujem da i ostatak večeri provedete uz program televizije Kanal 9. U ime ekipe koja je realizovala ovo večerašnje izdanje Otvorenog ekrana, ja vas pozdravljam, želim vam prijatnu i laku noć.